Hvala. Povreda Poslovnika, dr Vladimir Pavićević. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana predsednice Narodne skupštine, ja smatram da je malo pre, tokom govora gospodina Rističevića, povređen član 107 Poslovnika Narodne skupštine, u kojem poštovana predsednice u stavu 1 piše da je govornik na sednici Narodne skupštine dužan da poštuje dostojanstvo Narodne skupštine. Gospodin Rističević je ovo dostojanstvo, poštovana predsednice, po mom razumevanju, narušio na dva načina. Prvi način je, on je rekao da neki narodni poslanici nemaju pravo da podnose amandmane na predloge zakona koji u Skupštinu šalju narodni poslanici ili vlada. Poštovana predsednice Narodne skupštine, prema zakonu o Narodnoj skupštini, prema našem poslovniku ovde, svaki narodni poslanik ima pravo da podnese amandman na neki predlog zakona. I smatram da je bilo neophodno da upozorite gospodina Rističevića da se tokom svog govora drži dostojanstva Narodne skupštine. Plus, druga stvar, gospodin Rističević je ovde rekao da ga ne bi čudilo da su neki narodni poslanici, a pošto je gospodin Živković prethodno govorio o našem amandmanu, predložili i kaznu streljanja za izvesne prekršaje. Ja smatram da time naročito gospodin Rističević jeste narušio dostojanstvo Narodne skupštine. Poštovana predsednice, molim vas da ako niste reagovali tokom govora gospodina Rističevića, da mu sada kažete da gospodin Rističević treba da pita ministra odbrane zašto gospodin Živković nije služio vojsku. To se nalazi u njegovim arhivama. I plus, poštovana predsednice, pošto svaki narodni poslanik ima pravo da podnosi amandman, ja isto tako smatram da i gospodin Rističević ima pravo da postane utisak nedelje u nedelju. Hvala vam.